Ja osjećam se jako loše. Doktore, šta je sa mnom? Koliko će dugo to da traje? Mislim da vam je pao šećer. Treba vam čokolada. Sad ćemo to popraviti. Ne brinite, bit će to dobro. Jao, šta se dešava? Ne razumem. Wow, čeka nas veoma zabavan čokoladni challenge. Idemo! Ko će biti prvi? Sad ćemo da odlučimo. Pa eto. To, ja sam jača, znači ja sam prva. Ah, tamo je čudovište. Neću otvarati poklopac. Čudovište? Daj da vidim. Ma, kakvo je to čudovište? To je običan miš. Pogledaj kako je sladak. Miš? To je veliki pacov. Fuj! Ne razumeš ništa. Mogla ti je postati najbolja prijateljica. Samo si trebala da je nahraniš. Ako ja imam pravog pacova, znači ti imaš čokoladnog. Volela bih da ga probam. Stani. Skloni ruke. Mogu i bez tebe da ga pojedem. Jel da? Onda morat ću delovati drugačije. Moram barem nešto dobiti večeras. To je odličan plan. To je moja najbolja ideja. Uspela sam. Ovaj miš mi se mnogo više sviđa. Kako ukusno. Čokolada se topi u stima. Čudno, a gde je Monika? Gde je nestala? U redu, sama ću jesti čokoladu. Šta? Gde je moj čokoladni miš? Monika, lopov mali. Naučit ću te ja. Nikad više nećeš krasti tuđu hranu. Gospodine pacove, treba mi vaša pomoć. Osećam nešto. Jao ne, sklonite ga. Poješće me. Prijetno njemu i meni. Da bi sve bilo pošteno, hajde da promešamo. Gotovo. U redu. Oh, dijamant! Kako je lep! Miriše na čokoladu, tako da sam sigurna da je mnogo ukusan. Da, upravo sam. Prelep je. Ako je tvoj dijamant od čokolade, moj će biti pravi. Kako je lep! Oduševljena sam. Jao, šta je to? Moram da ukradem ovu lepotu. Pogledaj kako je lep! Ali, nažalost, uopšte nije ukusan. Slušaj, Mary, možeš li mi ga dati? Lažan je, odmah sam to primetio. A ja ću ti dati za uzvrat... igračku? No. Ili možda cvet? Oh, kako slatko, ne. Onda možda želiš nešto drugo? Kako je teško imati pravi dijamant. Sa čokoladom je sve mnogo lakše. Ja sve bih dala da ga probam. Barem malo. U redu. Ispunit ću tvoju želju. Izvoli, Mary, ovo je za tebe. Surprise! Uživaj. Hvala puno. Sad si zaslužio ovaj dijamant. Odlično, hvala. Idem ja, s Bogom. Ja uzimam ovu čokoladu jer pripada meni. Ne, kupila sam je. Moje je. Daj mi je. Jao, izgleda da su nas prevarili. Za, gde su naši dijamanti? Devojke, nemam pojma. Nisam ništa dirao. Ili jesam, ne sećam se.
Meri, vidi šta je tamo? Gde? Ti traži, a ja ću otvoriti poklopac. Jau, konfete za ispaljivanje. Sad ću da napravim praznik ovdje. Nema ništa tamo. Prevarila si me. Tek si shvatila to. Juhu, praznik. Kakva lepota. Društvo, moj rođendan je za 2 mjeseca. Pozivam vas. A to je bila proba. Ako su tvoje konfete prave, moje bi trebale biti čokoladne. Znači, bit će ne samo zabavno, već i ukusno. Pa, jel to sve? Juj! Kakve gadne konfete! Iako je vrlo ukusna. Juj, kao da nije od čokolade, već od... Tišina, znam na što liči. I to nije smešno. Jel bilo super? Mislim da je bilo nerealno. Samo na Multido Challenge-u možete naći tako smešne, zanimljive, uzbudljive i ukusne izazove. Također, uvijek možete pričati o našim izazovima sa prijateljima. Recite koga od naših heroinja volite najviše. Meri ili možda Moniku? Napišite u komentarima. Obavezno zapratite naš kanal da ne propustite novi izazovi. Biće zabavno!